otvarati Kinder jaja. Bili smo dobra dečica i zaslužili smo Kinder jaja. Tako nas ja. Ajde da pojedemo s Kinder jaja. Ajde. Ajde, otvarajte da imamo šta ste dobili. Tako da se menja. Ako ću Vi ste navalili na čokoladu. A igračkice, ne znamo šta je unutra. Ja. Pa ćemo prvo da vidimo šta je unutra. Mama. Mene baš zanima šta je unutra. Evo ja sam dobila nešto ovo. Šta je ovo? Nešto ovo, samo da ga sklopim. Super. Mama, Sofija. Sofija. Moja Utopija. Sad ćemo vidimo šta si ti dobila. Evo, Pikmin, mama. Da, šta je dobila Nasija? Nekog... Irvasa sa krunom. Ja sam ajde, dobila ovo koji ne znam se vrti. Kako se to zove? Pogledajte se, ja sam sam skupila. Koji se vrti? Wow, šta je to? Ima ovo, staviš ispod sveske i možeš ovako da dobiješ te životinje. A ti si dobila šta? Pingvina koji se... Kliza. A ti, Nikifore? Mama. Nikifore, da vidimo, šta si ti dobio? Ajde, pokažem. To je štrumf neki koji se vrti, da vidimo. Jao, kako je lijep. Pa i moj se vrti. A ovako. Ima tu još neka družina koju treba da skupimo. Mama. Možemo sad da jedemo tišiš. Mama, ja sam ti rekla da je ovo sjajno, vidi. Sjajno je. Ajde sad otvaramo. Mama, me tvatiće. Ja ću tiče. I podelite. Uzbuđenje je na vrhuncu. Medići se jedu, svi su zadovoljni. Pojeli su i po pola kinder jajeta. Nasija, tebi ostalo još kinder. Ovo je krompir. To je krompir, a ovo krompir je ketchup. Krompir i sok. Krompir i sok. Ketchup style. A ovo je krompir. Original sa sok. Aha, dobro. Jeste li zadovoljni? A za Vaskrs nas očekuje novo otvaranje velikih džinovskih kinder jaja i najvećeg Minnie Mouse kinder jajeta. I ćao! Pa nas pratite, otvarat ćemo zajedno. Ćao! Ćao! Ćao!